Gospodine Zlatko, ono što je jako bitno za Pirot i Piroćance, o čemu vi ja često govorimo, za turizam, za ovaj kraj, to je da ima što više manifestacija, tradicionalnih manifestacija koje će biti na našem prostoru, različitog ranga. Neka su od osnovne škola pa do, ne znam, balkanskih prvenstava, ali da je tu, da se Pirot pominje. Ovo je još jedno, rekao bih, vaša, naša pirotska pobeda. Pa jeste, stvarno, ovo je dobro, imajući u vidu da možda početak ove godine i cela prošla godina, nismo imali, nismo nekako mogli da ostvarimo u planu neke manifestacije koje su, eto, rekli ste, tradicionalne, koje se održavaju, pa bez obzira da li su gastronomskog tipa, turističkog, kulturnog dešavanja, sportske avanture i slično. Ali eto, trudimo se kako se sve, verujem, dovodi u normalu, da polako vraćamo i te manifestacije. Treća po redu, trka u planinskom biciklizmu, jako bitna i za razvoj sporta i za razvoj turizma. Zašto? Imamo predivnu stazu 4,5 km. Svi kažu, slušao sam čak i goste koji dolaze svake godine, koji učestvuju, da je staza predivna, da se momci iz Bike M kluba stvarno trude da je svake godine još više urade. Mi iz Srbije šume da pomognemo i grad, naravno, koliko možemo, ali da je jako bitna. Popularna je vožnja biciklom, biciklizam u poslednje vreme, kao i pešačenje i planinarenje. Mnogo poruka važnih ima. Mnogo poruka važnih i zdravlje, naravno, pre svega, drugo sportsko nadmetanje, takmičenje, upoznavanje sa nekim našim potencijalima. Tako je, takmiče se i naši ljudi, mislim da imamo dobro udruženje, stvarno svuda nastupaju i ono što je bitno, ljudi im dolaze. Ovde možete da vidite desetine registracije različitih iz Srbije, znam da ima takmiče iz Republike Srpske i Crne Gore i ovo će, kako raste ovo takmičenje, kup sigurno dobiti međunarodni karakter. U septembru će takođe biti još jedno državno prvenstvo kao prošle godine. Imajući u vidu da smo imali prilike da vidimo i takmičar iz biciklističkog kluba Partizan, Crvena zvezda, tako da kažem da i Pirot dobija na značaju u tom segmentu, Pirot je sportski grad, i mi se ponosimo time, a mi se trudimo da i turistički to promovišemo na najbolji mogući način. Evo i kod nas je jutros i turistički radili suvenirnici, grad je puni, ljudi dolaze i kupuju različite proizvode, magneti, obilazu i pitaju šta je još da se vidi, tako da sve ovo i sve te manifestacije sigurno da puno znače. Dolazi nam u junu Highlander, po licenci smo prvi dobili tu u Srbiji trku 55 km i 100. To je sportska avantura od 5 dana. Da. Već su se, ja mislim, preko 200 do sada stranaca prijavili. Tako da eto, počinju i te pripreme i sve će više biti tih takmičenja. Hoćemo, planiramo, vidjet ćemo da li to nam je u planu u avgustu. Ako ne stignemo u avgustu, možda ćemo se spremati za naredne godine. Želimo da uvedemo takozvani staroplaninski triatlon, da koristimo pešačenje, planinarenje, biciklizam, plivanje za Zavojskim jezerom i da tu stazu napravimo bukvalno kroz cijeli park prirode Stara planina, da se svi uključi nam, da nas svi pomognu i to su još neki od tih letnjih atraktivnih manifestacija koje mogu da se upražnjavaju. Šta sam stekao kao utisak, s obzirom da sam da godinama pratim sport i život u ovom gradu, Bike M je krenuo. Vi ste pružili prvi ruku turistička organizacija, ali sada to prevazilazi okvire mogućnosti i sportskog tog kolektiva Bike M i vaše i tako dalje. Ovo postaje gradska manifestacija, ovo postaje okružna manifestacija i naravno ulazi u kalendare Srbije, tvrdim da će biti i Balkana i tako dalje. Dakle, ovo dalje treba nadograđivati, praviti neke prateće manifestacije i još jedan detalj, a vi ćete sve to razraditi, a to je ovde ima ne znam koliko učesnika. Ta deca dovode sobom roditelje, dovode komšije, dovode prijatelje. Pretpostavljam da od sinoć ili od danas je grad puni za... Smeštaj, tako je. Tako je, nekoliko stotina, tu je smeštaj. Tu je Pirotski kačkavalj, Ćilim i tako dalje, tako dalje. Sve su šire koristi, oni nosi... Dakle, ovo je sad obaveza ili zadovoljstvo da ovde dođe i gradonačelnik, i načelnik okruga, i ministar za sport i tako dalje, za turizam. Ne govorim uzalud, kad ljudi budu videli šta je ovde, onda će im biti potpuno jasno. Biće, pa to sam upravo rekao, kako rastemo i kako raste manifestacija i sama trka sigurno će biti i svega toga. Biće nekoliko dana, naredni put sigurno, promocije i u nekim drugim gradovima, u centru grada. Ono što je interesantno, dobra staza, ono što ćemo mi raditi da, eto, mora da postoji dobra organizacija, tu su sve službe, tu su radioamateri, tu su i drugo udruženje, sportske udruženje, tu je hitna pomoć, tu su ljudi iz grada. Interesantno je, dobra staza. Ja želim da još uložim u stazu infrastrukturnom, da se napravi još tih skakonica, da napravimo tribine, da ljudi mogu da na samoj stazi gledaju trku. I ovaj deo je jako interesantan,
eto, postoje neki planovi, vidjet ćemo sa Ministarstvom turizma naredne godine, pošto smo sad konkurisali sa par projekata, da naredne godine probamo da spakujemo projekat i da ovde napravimo i adrenalin park na otvorenom, pravi adrenalin park u Borovoj šumi, uz biciklističku stazu koja će biti eto, nacionalnog karaktera, da mogu ljudi da se takmiči za bodove kao... Ovo treba, ajde sad ja da ne filozofiram, ovo treba da preuzme možda sportski centar, možda grad, da brine o ome, da to bude još jedan sportski objekat kojim će se Pirot dirčiti. Tako, blizu je na domak Pirota i tako da stvarno je ovaj... Dobro, idem dalje, možda sinoć, možda juče prijem, možda konferencije za novinare, ne može šapatom da se obaveštavaju mediji. Ovo treba poslati republičkim medijima, napraviti pul, jedan novinarski koji će ovo pratiti, organizacioni. Dakle, ne treba stidljivo da radimo. Vi ste mi jednom rekli, u Italiji kamen negde nađu i od toga naprave... Jeste, ali ja mislim nešto da i ljudi koji su možda još više u organizaciji se trude da se nekako staza bude bezbedna, da svi budu zadovoljni, da ima brojeva za svih prijeva, da tu budu službe koje pomažu. Pa ne obrati ljudi nekad možda više pažnje na te neke detalje koje ste rekli sad, jeste konferencija za novinare, trebalo je, moguće, nije nikakav problem da se to organizuje i sve ostalo, da se šire najavi, ali eto, učimo se i mi, uče se i ljudi koji su bliže u organizaciji, ali bože moj, za tih par dana i mi ću vidjeti da nismo znali ni kako će vreme biti oko epidemiološke situacije, da li može se organizuje, da li ne može, tako da... Braco, evo što kažem, zato što tebe samo vidim ovde, zato što i u ranijim manifestacijama, ovde treba da budu mnogi, zbog toga što se odavde šalje još jedna veoma značajna poruka. Ovo ja sad razmišljam kao Piroćanac koji ima nekakvog iskustva kad je u pitanju organizacija ovoga, ali ovo je treći, gotovo je, više nemamo pravo na greške, četvrti mora da bude spektakularni, masovni, jer je ovde i zdravlje, i priroda, i lepota, i deca, i sport, i sve ono što je najlepše. Tako je, mladosti. Evo je devojčica, to je ćerka. Jeste. Da, sunce moje malo. Ovo je dobre, kažem, i ranije trke koje su bile automobilijske planine. Ja tu još neko iz gradske uprave. Pravo da kažem, nisam se spustio, ali ako nađemo neko... Ne smeta. Da? Kažem, i ona trka koja su bile Gaga, kako beše već organizacija oko planinske trke, automobilizma, su jako bile dobri posjećaj, sjećate se ranije, i dobra, mislim da je stvarno dobra staza. E sad krenut ću se tu skoro sa rekonstrukcijom, ali bože moj, postoji tereni u parku prirode Stara planina gde mi, pored pešačkih staza, također stavljamo i ove naše usmerivače i oznake za bicikliste. Imate biciklisti na Dakpanjici, voze do Koprena, do Ponora, do Zavojskog jezera, tako da mi imamo i taj ekstremni biciklizam, tako reći planinski, u strogim rezervatima prirode na kraju krajeva, što nam je prednost.